Zdravo svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Nije me bilo dugo, odnosno nisam dugo snimao, više od mjesec dana i jedva sam čekao da krenem da snimam i pogotovo da pričam o knjigama koje sam čitao. Tako da spremite se jer imam dosta zanimljivih knjiga i zanimljivo čudo, imam dosta knjiga koje su prevedene na srpski jezik, što obično nije slučaj kod mene. Ali pre nego što počnem, želim da samo pozdravim knjigoložnicu ovde na YouTube-u. To je jedna divna devojka koja često komentariše moje videe i ona je na BookTube-u isto već neko vreme i zaista mi je značilo to njeno podržavanje mene od samog početka, bukvalno, ja mislim da je još na prvom videu ona nešto prokomentarisala. Ima zaista divan kanal, ima jako zanimljive videe i mnogo elokventnije od mene, tako da ako vam to malo fali, definitivno možete to očekujete od nje. Stavit ću njen kanal u opisu ovog videa i stavit ću njen Instagram, ima jako zanimljiv Instagram. Tako da, hvala ti puno, knjigoložnice, na podršci, zaista mi mnogo znači. Danas ću da pričam o knjigama koje sam čitao. Počitao sam 7 knjiga u februaru i martu. Htela sam da se snimam za februar, međutim u februaru sam pročitao samo jednu kratku priču i 2 knjige. I mislim da nije bilo dovoljno za jedan video. Tako da danas snimam video za februar i mart, ima definitivno više. I moram priznati da su knjige zaista bile velike, tako da je ovo jedan veliki uspeh. Duši, dalje sam i suviše daleko od svog cilja da pročitam 70 knjiga ove godine. Nažalost sam samo 11 pročitao, ali uskoro će da bude 12 i 13. Tako da idem nekim tempom. Malo je sporije, ali dobre knjige čitam, što je najbitnije. Od 7 knjiga koje sam pročitao, 5 su dobile 5 zvezdica i samo su 2 dobile 4 zvezdice, tako da je super. Što se tiče svetla, izvinite kada se pomerim ovde, sunce direktno bije u mene, ali ovo je jedino mesto koje ima dobro svetlo, a kada krene lepo vreme, kada sunce zaista izađe, onda je zaista teško da se pronađe dobar period dana kada je normalno vreme za snimanje. Mislim da bi trebalo definitivno to malo ranije ujutru da radim, jer je ovo isuviše nije lepo svetlo, ali eto, šta da radim, tako sam u mogućnosti. Također ću da pričam i o knjizi koju sam kupio ovog meseca, to je samo jedna, tako dajte samo prvo to da rešim za čas, pa ću onda da krenem da pričam o knjigama koje sam čitao. A knjiga koju sam kupio je Percy Jackson i Bogovi Olimpa i prva knjiga se zove Kradljevac Munje. Ja sam ovu knjigu čitao, čini mi se, u 2017. godini, onda sam pročitao i drugu knjigu. Što se tiče ovih knjiga, one su nevjerojatno zabavne i nevjerojatno smešne i mnogo mi je drago zato što su krenuli da ih prevode i nadam se da će da bude 4. i 5. dela u Laguni. Kao što znam, Laguna mnogo voli da ne završi nijedan serijal, tako da mi je malo krivo zato što postoji mogućnost da nećemo da ih vidimo, ali nadam se zato što je ovo zaista jedan moderni klasik i definitivno nešto što dosta dečice koja možda tek treba da uđe u pubertet prosto mora da čita, jer je ovo zaista nevjerovatno priča o prijateljstvu i pravdi i dobroti protiv zla i nevjerovatno je duhovita, znači zaista je duhovita. Čak i druga knjiga koja mi se nije svidela je bila nevjerovatno smiješna. Eto, to je knjiga koju sam kupio. Nadam se da ću u narednim mjesecima da bude malo više, gde ću moći da snimim pravi book haul kao što sam radio i u prethodnih nekoliko videa. Ali sada mogu da krenem da pričam o knjigama koje sam čitao. Prva knjiga koju sam pročitao u februaru mesecu bila je Ruina i uspon od Leigh Bardugo i vidjet ćete neki trend, pogotovo u februaru i u martu što se tiče Leigh Bardugo. Ovo je treća knjiga u njenom serijalu Griša i ovo je završnica tog samog serijala i mogu slobodno da kažem da mi je ovo druga omiljena knjiga u serijalu. Mislim da mi je za divno čudo druga knjiga u serijalu omiljena, a nekako su uvijek druge knjige u serijalu taj neki most
pogotovo kada su trilogije u pitanju, taj most između prve i treće. Međutim, druga knjiga mi je bila nevjerovatno zabavna i ova je zaista bila nevjerovatno zabavna, definitivno bolje od prve. I ono što bih vam ja preporučio, ako želite da čitate ovaj serijal, to je da čitate prvu, naravno, ali da imate u vidu da će sljedeće knjige da budu bolje. To je neko makar moje lično viđanje. Imam osjećaj da što se tiče ukusa, moje nije toliko popularno mišljenje, zato što se meni uglavnom sviđaju neke knjige koje se nekima najmanje sviđaju u serijalu. Međutim, pričao sam o ovom serijalu ukratko. U ovom svetu postoje ljudi koji zovu Griš, jer njima imaju neke posebne moći. I konkretno u ovom kraljevstvu u kojem pričamo ovde, u ovom se zove Ravka, ljudi, Griše se uče da budu vojnici, oni koriste njihove moći u svrhe rata. I glavni lik ovde je Alina ili Elina. Alina, čini mi se. Ne vidim. U svakom slučaju, Alina ima posebnu moć, ona može da doziva svetlost. Ravka je odvojena na dva dela zbog nekog crnog preklopa ili mračnog preklopa i on je bukvalno pojao jedan ceo deo kraljevstva. I ovdje se nekako sve to završava i jako je interesantna. Ono što ću da kažem, s obzirom da sam pročitao dva serijala od Libra Dugo, njeni završeci serijala jesu zanimljivi, ali nisu eksplozivni onoliko koliko ja volim i onoliko koliko ja očekujem od serijala da budu. Zato što ne znam da li sam ja navikao dosta na trilere koji su dramatični, čiji je kraj onako vrlo čudan i mislite da imate rasplet, pa samo desi još jedan rasplet. Pa možda očekujem nešto previše od knjiga, ali definitivno je ovo jako dobra završnica u ovom serijalu i neko osjećaj je miran. Prosto vam je razjašnjeno sve i znate gde je ko završio i zašto je tamo završio, tako da je fenomenalna knjiga dobila 5 od 5 zvezdica i Libra Dugo mi je definitivno postala jedna od omiljenih pisaca, to sam rekao u prošlom videu, ali definitivno jeste, njene knjige su jako zanimljive i vrlo su lepo osmišljene, tako da tople preporuke od mene. Druga knjiga koju sam čitao u februaru bila je The Tailor. Ovo zapravo nije knjiga, ovo je kratka pričica o Jenny ili Jenny, ne znam kako se zove, iz serijala Libra Dugo. Ona se zapravo pojavljuje u nekoliko njenih serijala, tako da imajte to u vidu. Jenya ili Jenya, kako god, ima vrlo bitnu ulogu, iako nije glavni lik, ali ona je po meni uvijek bila pozitivna lik, iako je činila neke vrlo negativne stvari. I mnogo sam uživao u ovoj kratkoj pričici, jer sam mogao da vidim tu neku stranu koju sam ja očekivao od nje i koja je zapravo stvarno jeste takva. Nema toliko veliku ulogu u samom serijalu, ali mislim da je dobro da se čita nakon ili nakon cele trilogije ili između druge i treće knjige. Po nekom rasporedu nju su stavili između prve i druge. Ona je zapravo jedna i po knjiga u serijalu, to je prva i po knjiga u serijalu, ali je onako vrlo poučna i vidi se nešto šta je u stvari iza scena, šta se zapravo desilo Jenny ili Jenny, opet. Znači, definitivno treba da popijem 2 kafe pre nego što krenem da snimam, zato što imam mnogo energije u poređenju sa prethodna 2 videa, gde sam onako bio malo spor. Tad sam popio 2 kafe, tako da sam onako spreman da pričam brzo. Naravno, knjiga je ponovo od Libra Dugo, ovo je posljednja knjiga koju sam čitao u februaru. U pitanju je 6 vrana, to je novi serijal o vranama. Čini mi se da zove tako, vrane. Nema naziva duologija, ovo zapravo su samo 2 knjige,
Ali sam čuo da će da bude i treća knjiga koja prati iste likove, ali nekoliko godina kasnije, odnosno ono što se desilo nakon završetka ovog serijala, tako da bit će trilogija, za sada je samo duologija, ima početak i kraj, tako da ne brinite se. Šest stvarno interesantna jer jeste iz istog sveta, ali prati likove u drugom, u drugoj državi. Se Kerč, ovo je zapravo, pa nije demokratska država, zato što trgovci odlučuju šta će da se desi u ovoj državi i oni koji su najbogatiji imaju najviše moći. Tako da Kaz Breker, on živi u gradu koji se zove Ketterdam, to je jedno malo ostrovsko mesto. On dobija zadatak da pronađe osobu koja pravi lek koji, to nije lek, ali to je definitivno neki proizvod koji stvara griše u neke super ljude i imaju, imaju još jače moći nego što inače i imaju. I on okuplja svoju ekipu kako bi pronašli tog lika koji je zadužen za te proizvode. I tu se priča odvija. Želim mnogo da vam spoilujem. Ono što je interesantno kod ove knjige jeste što se upoznajemo sa drugim narodima unutar ovog sveta. Ono što je zanimljivo kod ove knjige, ja se mnogo plašim da ne uništim Goricu, ali ovdje imate i celu mapu ovog mesta i zapravo nije Ravka, ako sam rekao Ravka, oni su ovdje preveli kao Ravkija, ali na engleskom je Ravka, ja sam čitao ove knjige na engleskom. Nevjerovatna je priča, ono što piše na poleđini mene zaista interesovalo. Inače, ovu knjigu sam dobio od svojih drugarica za rođendan 2016. godine, čini mi se, i trebalo mi zaista puno vremena da završim ovu knjigu, odnosno da je pročitam uopšte. Tako da mi je mnogo drago zato što sam uopšte pročitao. Opasna nova droga, droga je u pitanju, preti da svet uvuče u magijski rat do potpunog uništenja. Kazu Brankeru, kriminalnom geniju, rođenom iz najgore bede Ketterdama, ukazala se neočekivana prilika da to spreči i stekne bogatstvo. Ono što je interesantno, oni su njima nekako 30 miliona, ne znam, neke njihove valute dali, a to je neverovatna količina novca za njih. I njih zapravo novac vuče u sve to, zato što je to kao neverovatna količina novca za koju oni mogu samo da maštaju. Ako pristane da krene u smrtonosnu tajnu misiju, on ima dovoljno petlje da je prihvati, no u taj nemogući poduhvat ne može da krene sam. Okuplja oko sebe grupu mladih otpadnika i sprovodi suludo smeo plan koji će ih sve do jednog promeniti. Šest izgubljenih duša, šest životnih priča, šest izgubljenih interesa, šest prerano odraslih klinaca, darovitih propalica i otpadnika, šest slabih karika, šest vrana. Nevrotno zanimljiva knjiga i svaki lik ima svoje poglavlje i gledamo celu priču oko se odvija iz različitih perspektiva. Ono što mogu slobodno da kažem da pogotovo u prvoj knjizi imamo četiri dominantna lika ovih drugih dvoje, odnosno dvojica, nisu toliko, ne da nisu bitni, ali se ne prikazuju toliko dovoljno u ovoj knjizi. Pojavljaju se kasnije u drugoj i upravo ću sada da pričam i o drugoj knjizi. 5/5 zvezdica, fenomenalna knjiga. Ne želim ništa da spojilim za drugu knjigu, ali druga knjiga se zove Nakaratno kraljevstvo. Zašto sam ponosan na sebe? Zato što su ovo ogromne knjige i jedna i druga imaju preko 500 stranica. I zaista kad ih čitate imate osjećaj kao da čitate tri knjige na dve. Ono što je interesantno konkretno kod ove knjige jeste što imate mapu, kao što imate ono, mapu u prethodnoj ono, cijele kao teritorije, imate i mapu Ketterdama. Jako je zanimljiva i ovdje ima dosta lokacija koje se spominju u samoj knjizi. I na poleđini imate spisak likova. Zaista ima dosta likova, pogotovo u ovoj drugoj knjizi.
jer mnogi koji nisu imali veliku ulogu u prvoj, imaju u drugoj. Ovo je ujedno i prva knjiga u martu mjesecu koju sam pročitao, dao sam je 5 od 5 zvezdica i zaista je Libar Dugo neko novo otkrovenje za mene. Nije da nisam imao nikakvu žalju da čitam, očigledno sam žalo da čitam Šest vrana, ali kao aj prvo ću da pročitam Griša trilogiju, i onda mi je Griša trilogija skroz kupila, onda mi je kupila još više i ova knjiga, to su obe ove knjige. Tako da, ne znam, prezadovoljen sam. Ne želim toliko detaljno da pričam o ovim knjigama, zato što želim da pravim zajedničku recenziju svih knjiga Libar Dugo. Želim da čitam, pored ove kratke priče koje sam pročitao, želim da pročitam i kolekciju njenih novela, koje će uskoro da izađe i kod nas. I također želim da pročitam i kratku priču The Demon in the Woods, koja priča o mračnjaku, odnosno kako je neka njegova prošlost, iz serijala Griša. I onda posle želim da čitam njenu novu knjigu, King of Scars, ili Kralj ožiljaka, koja prati jednog vrlo bitnog lika iz trilogije Griša. Sunce polako zalazi, iako nije idealno, želim da imam sunca uopšte da bih mogao da snimam. Inače, ako se pitate, da, današnji styling je klinac pubertetlija koji svira bas gitaru u nekom bendu i tvrdi da će da se bavi time do kraja života. Pile, sačekaj da kreneš u srednju školu pa da se svi snovi sruše. Sljedeća knjiga koju sam čitao, to jest nije knjiga, ovo je neka priča koja ima manje 200 stranica, koju mogu slobodno da kažem da je novela. U pitanju je In an Absent Dream od Shannon McGuire. Ovo je četvrta knjiga u serijalu, tako da ne želim mnogo da vam spoilujem. Mada ono što je interesantno kod ovih knjiga jeste što su one iz istog sveta, mada i nisu iz istog sveta, ali su priče odvojene. Zapravo, o čemu se radi? Svi smo mi čuli priče o Narni, čuli smo priču o Harry Potteru, čuli smo sve te neke razne priče o deci koja otvore neka vrata ili prođu kroz neki prostor i uđu u neki magični svet. Ova spisateljica je želila da iskoristi tu ideju i stvorila bezbroj svetova u koje su bezbroj dece ušli i tamo živjeli neko vrijeme i onda se vratili u stvarni svet i shvatili da je ovaj svet koji mi imamo jako dosadan. U prvoj knjizi u ovom serijalu pratimo grupu dece koje su u nekoj školi u kojoj odsedaju i oni pričaju o svojim iskustvima iz tih njihovih svetova i imaju potrebu da se vrate u sve te svetove. Ono što je interesantno kod ovih knjiga je to što postoje svetovi koji su razumni i oni koji su nerazumni. U četvrtoj knjizi konkretno pratimo razuman svet, pratimo vrlo razuman svet. On se zove Goblinska pijaca i ono što je interesantno kod ovog sveta jeste da svaka usluga traži određenu napojnicu, odnosno ukoliko vam neko nešto da, vi morate nešto vratiti za usred. Ono što je interesantno je to kada ne vratite sve svoje dugove koje imate, postajete ptica i jako je čudno. I ono što je interesantno je što u ovoj knjizi pratimo ovu devojčicu koja je glavni lik, koja odlazi na goblinsku pijacu, pa se vraća u stvaran svet, pa se ponovo vraća u goblinsku pijacu, pa se ponovo vraća u stvaran svet. I ono što je interesantno jeste njen odnos sa njenom porodicom, kao i njen odnos sa prijateljima koje je stekla na goblinskoj pijaci i kakav efekat goblinska pijaca ima na nju i kako ona poštuje pravila unutar nje. Jako je kompleksna priča, jako mi se svidjela, ovo mi je definitivno omiljena knjiga u serijalu, ali sam serijal mi nije zanimljiv. Ovo su neke od onih knjiga koje su onako kratke, brzo se čitaju i čitam ih samo zato što sam
već ušao u ceo svet, pa ih onda čitam dalje, dobila je 4 zvezdice. Za ovaj serijal je to odlično. Druga mi se uopšte nije sviđala u serijalu, treća je bila dobra, ali ništa posebno. Ova četvrta je zaista negde u rangu sa prvom, koja je bila jako zanimljiva. Tako da ako imate malo vremena da nešto čitate, a želite nešto da čitate na engleskom, definitivno preporuka za čitanje je ovaj serijal. A odmah nakon nje sam čitao knjigu koja se zove The Cheerleaders. Ovu knjigu je pisala Cara Thomas. Ona je napisala knjigu koju sam ja čitao, a zove se Little Monsters, ako se dobro sećam. Ovo je kao neki teenagerski thriller. Glavna likuša u ovoj knjizi, njena sestra je izvršila samoubistvo. Međutim, ona nikad nije verovala da je njena sestra izvršila samoubistvo. I ono što je bilo jako čudno je što je njena sestra bila cheerleadersica i u jednom kratkom vremenskom periodu 5 cheerleadersica iz te njihove grupe su ili bile ubijene ili su umrle na neki jako čudan način. I ona sumnja da je njena sestra sama oduzela sebi život i ona sada polako istražuje da vidi šta se zapravo desilo njenoj sestri. Nevjerojatno zanimljiva priča i nevjerojatno zanimljiva prijateljstva ona stvara dok istražuje smrt njene sestre. I jako veliku ulogu u ovoj priči ima porodica, a koliko se sećate, mislim da sam ranije baš konkretno pričao o tome, nedostatak porodica u ovim knjigama za mlade je zaista iritantna. Ja zaista volim porodične odnose, da prosto vidim tu neku dubinu, kako je neka osoba došla do tog stadijuma da bude takva osoba. To se saznaje, mislim, upravo zbog porodice, konkretno zbog roditelja. Tako da, ovo ima zaista dosta elemenata porodice, što je jako dobro. I mogu slobodno da kažem da je jako realna knjiga. Meni se jako svidela. Malo je sporija. Tempo same priče jeste sporiji, ali meni to u nekim situacijama jako prija. I poslednja knjiga koju sam čitao u martu mesecu bila je Runaway od Harlana Cobena. Ukoliko ste gledali onaj moj famosni video od 300 sati, kad sam čuo mojim omiljenim piscima, Harlan Coben je bio na drugom mestu i nije me uopšte razočarao sa ovom knjigom. Ovo je njegova najnovija knjiga, mislite, izašla pre možda nedelju dana. Možda malo više kada vi ovo gledate. Ono što je fascinantno kod ove knjige je zato što je malo drugačija od ostalih njegovih knjiga. Mislim da definitivno on ima neki šablon pisanja, mislim da je malo izašao iz tog šablona. Ne želim mnogo da vam pričam o tome, ali posebno sam se iznenadio, nije bila njegova omiljena knjiga, ali sviđaju mi se te neke promene koje pravi. Dao sam joj 4 od 5 zvezdice, što mislim da je odlično. Jako zanimljiva knjiga, nije bila wow. Ono što je meni lično bio problem, mada mislim da je to moja krivica, jeste što sam uspeo da shvatim sam rasplet, to jest pretpostavljao sam kako će da se završi sama knjiga i bio sam u pravu. To moram da kažem, bio sam u pravu. Konkretno, ova knjiga prati čoveka čija ćerka je narkoman. Ona je pronašla dečka koji je na fakultetu i on smatra da je on vrlo lošo uticao na nju, gde ona krenula da se drogira zbog njega. Ona je nestala neki period, međutim, jedan njegov komšija kaže, sreo sam tvoju ćerku, ona svira gitaru na ulici za bakšiš. I on odlazi tamo, nju sreće, zaustavlja i ona beži od njega. U tom trenutku dolazi njen dečko i njih dvojica kreću da se piju, međutim ljudi krenu da snimaju taj njihov obračun. I ono što je interesantno je to što je on
Nije bankar, ali nešto se bavi financijama. On ima zaista dosta novca, živi u Njujorku, onako je zaista ugledan jedan čovek i samo jednom ljudi snimaju činjenicu da se on bije sa čovekom koji je lično beskućnika. I to je onako loš publicitet i ukoliko čitate njegove knjige, znate za Hester Krimštajn, advokaticu, ona se pojavljuje u ovoj knjizi, zaista je zabavna, ima jedan mali deo, ali obožavam Hester. Ona je jedan od likova koji je često prisutan, nije u svim knjigama, ali čini mi se u 5-6 njegovih knjiga se ona pojavljuje. Neki sam čitao, neki nisam, malo sam istraživao o njoj kao liku, zato što je zaista zabavna. On ponovo gubi svoju ćerku i sada pokušava da je nađe ponovo. Međutim, nakon nekog perioda se ispostavlja da je njen dečko mrtav i on je jedan od osumnječenih za njegovo ubistvo. I sada tu kreće cela zavrzlama. Prvo traži ćerku, drugo on je sada optužen za potencijalno ubistvo. Čini mi se pa samo mislim nisu bili sigurni da li je bilo ubistvo ili se predozirao ili šta god. Zanimljiva knjiga i čini mi se da će Laguna da bude dobra i da će da izda ovu knjigu, jer uglavnom izdaju njegove knjige onako vrlo brzo u odnosu na izlazak u Americi i Velikoj Britaniji ili gde god su one kao dominantne. One ubrzo dođu i kod nas, tako da ja dočekam da je kupim. Jer je zaista bila zanimljiva i rekao sam malo drugačije od ostalih. Ok, to je bilo to za danas, a nadam se da ste uživali. Inače, čitam, to jest uskoro ću da pročitam još jednu knjigu, ali to možete da očekujete tek aprilu mesecu ili početkom maja, zato što ću da pričam o mom aprilskom wrap-upu i tome šta sam čitao tog meseca. Kažite mi šta ste vi čitali u ovom nekom periodu, u komentarima, volio bih da znam. I da li ste čitali neku od ovih knjiga koju sam ja spomenuo i da li želite da čitate neku od ovih knjiga. Kao i obično, svi ste vi divni koji gledate i hvala vam na svemu. Subscribeujte, a mnogo bi mi značilo. Samo mi je drago zato što imam platformu gde mogu da pričam o knjigama i drago mi je što su tu ljudi koji su zainteresovani za to. I mnogo mi znače vaši komentari, nema ih puno, ali su zaista divni. I naravno, ukoliko imate neke kritike, volio bih i to da čujem. Naravno, uvijek mogu da se usavršim i to je definitivno nešto što ja želim. Ali takođe želim i pozitivne komentare i nemojte da slajkujete. Hvala vam puno i vidimo se uskoro. Ono što mogu da vam kažem je to da ću ja najverovatnije da snimam bookshelf tour, tako da to možete da očekujete u nekom periodu nakon ovog videa, ali s obzirom da će to da bude jako dug proces i da imam jako puno knjiga i da će to posle da se edituje mnogo dugo, nemojte da očekujete ubrzo, ali možda ću nešto između da snimim. Imam moje blogče, imam tu razne neke ideje, tako da velike stvari se dešavaju na ovom kanalu. Subscribeujte. To je to. Da. Nemam više ni memoriju na telefonu. Hvala vam puno i vidimo se. Ćao!